Osnovna škola Knez Lazar u Lazarevcu u ponedeljak 15. aprila proslavlja i obeležava 25 godina rada i postojanja. Tim povodom u goste smo pozvali Svetlanu Novičić, zamenicu direktora pomenute škole i nastavnicu istorije, nama već dragu i poznatu gošću. Dobar dan, Svetlana. Dobar dan vama i vašim gledaocima. Kao što sam već malo pre rekla, počev od ponedeljka u toku su programska dešavanja povodom proslave Dana škole. Svečanom priredbom koja će biti realizovana u Centru za kulturu započinjete ovu lepu priču i lepu proslavu. Jeste. U ponedeljak u 12 časova počinjemo Dane Knezove škole svečanom priredbom koju su pripremili učenici naše škole zajedno sa svojim nastavnicima. Tako da vas ovom prilikom pozivamo da dođete i da prisustvujete ovom lepom događaju. A cela nedelja je inače osmišljena kao nedelja koju ćemo ispuniti u stvari različitim aktivnostima u okviru škole. Svaki dan je posvećen jednom aspektu našeg rada u školi i van škole sa našim đacima. Tako da u ponedeljak je svečana priredba, u utorak imamo jedno divno druženje sa starijim sugrađanima u dnevnom klubu za starije. Da, ja se izvinjavam što vas prekidem, to je, rekla bih, zaista tradicija. Nekako učite vaše đake da budu empatični i da imaju jednostavno tu dobru komunikaciju sa našom najstarijom populacijom, jer znam da već godinama unazad đaci obilaze Centar za starija lica. Jeste, zaista imamo divnu saradnju sa našim starijim sugrađanima i oni su uvek i raspoloženi da nas prime i da dođu kod nas i zaista uvek i pripreme prigodan program. Ovom prilikom mi spremamo jedan manji program za njih i taj dan je u stvari dan prijateljstva, tako smo ga i nazvali, jer prijateljstvo ne mora da bude samo prijateljstvo među pripadnicima iste generacije, već treba da se družimo i sa onima koji su stariji i mlađi od nas, naravno. Naravno. Ono što je sada kod mnogih izazvalo veliko interesovanje, a to je da ćete u sredu, to je sportski dan, promocije odbojke, i ono što je mene fasciniralo, da ćete dovesti ni manje ni više nego Vanju Grbića. Pa eto, zanima me kako će otprilike da izgleda to druženje sa Vanjom Grbićem, jednim od najboljih srpskih ikada odbojkaša svih vremena. Da, pa naš aktiv nastavnika fizičkog vaspitanja je vrlo aktivan po pitanju sporta i zaista imamo zapažene rezultate i na opštinskim takmičenjima, u svim sportovima, ali nekako odbojka je, jel da, odbojka i košarka nekako su našle svoje mesto u srcima naših đaka, tako da smo zaista počastovani prilikom da ugostimo Vanju Grbića i on će u sredu održati jedan čas demonstracije svih lepih momenata koje odbojka može da pruži i to je zaista jedinstvena prilika da promovišemo zdrav način života, sport i prosto ciljeve kojima treba da streme naša deca. Tako je. U četvrtak, kreativan dan, pravljenje venčića za vrbicu. Eto, u susret Uskrsu, najradosnijem hrišćanskom prazniku, vi se na sebi svojstven način priključujete. I kako će sada to da izgleda? Kako mališani reaguju već na pravljenje, zapravo kako reaguju na ovaj izazov? Da, taj dan je osmišljen kao kreativni dan, tako smo ga nazvali. Manji, mislim, mlađi učenici, učenici od prvog do četvrtog razreda, će praviti venčiće za vrbicu i time se pripremati za ovaj hrišćanski praznik. Stariji učenici su predložili da oni prave zmajeve koje će puštati kada duva veter, jel da, i u školskom dvorištu na jedan malo ovako drugačiji način provoditi veliki odmor ili vreme pre i posle škole. Organizovat ćemo takmičenje za najlepše zmajeve, pa ćemo naravno to objaviti na našom sajtu i potruditi se da slikama ovekovečimo njihov kreativni moment.
S obzirom da radite na afirmaciji zaista dečije mašte i dečijeg stvaralaštva, a onda uz to nekako ide i ova ekološka svest, boga mi i savest, jer će savest načistiti školsko dvorište, između ostalog priključujete se akciji Trash izazov. Da. Obratili smo se organizaciji koja zaista ovako punim srcem poslala nam je i materijal i podržala našu akciju i nadamo se da i trudit ćemo se da ovo ne bude samo povodom dana naše škole, nego jednostavno da bude jedna tradicionalna akcija svakog meseca, makar jednom, da se učenici prosto naviknu da čuvaju svoju okolinu, da čuvaju svoju školu, školsko dvorište, da prosto to neće biti samo klasična ekološka akcija, to će biti i razvrstavanje otpadnog materijala i naučit će nešto o tom prilikom i o načinu na koji taj materijal koji budu skupljali može da se ponovo iskoristi. Znači, to će biti zaista dan posvećen podizanju ekološke svesti. S tim u vezi, ja se nadam da će vam cela ova nedelja sa svim programskim dešavanjima i mnogobrojnim aktivnostima proći u duhu koji je dostojan vašeg dosadašnjeg rada. A htjela bih još da nam nešto kažete više o probnom završnom testu za naše male maturante, shodno odluci koje je donelo Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja 12. aprila, to je danas, test iz matematike. Pa kako sad tu stvari stoje? Da, 12. i 13. aprila, znači danas i sutra, je probni završni ispit za sve male maturante u našoj državi. To je predviđeno školskim kalendarom koji svake godine objavlja Ministarstvo prosvete. Ove godine naši đaci su po njihovim rečima spremno dočekali, vidjet ćemo rezultate. Danas je probni završni test iz matematike, a sutra će biti probni završni test iz srpskog jezika, pa sa malom pauzom učenici će pristupiti i izradi probnog završnog testa iz kombinovan geste. Tako da ćemo tokom naredne nedelje posle obrade podataka vidjeti na čemu su deca zaista ovako pokazala zavidan nivo znanja, na čemu treba još malo da radimo i ovo preostalo vreme do juna meseca kad ih čeka taj za njih sudbonosan moment, posvetimo popunjavanje tih manjih rupica ili prosto učešćivanje onog znanja koje već poseduju. Ja bih vas zamolila da iskoristimo ovu priliku da pohvalimo vaše đake. Kada smo razgovarale pre ulaska u sam studio, nekako vidjeli smo da ima puno dece, puno nagrada, takmičenja na republičkom, gradskom nivou, olimpijade iz književnosti. Prosto je stvarno impresivno, tako da bih voljela da pohvalimo i tu vašu decu. Da, naši đaci zaista uz svesrdnu podršku svojih nastavnika i učitelja postižu i postigli su tokom školske godine do sada zaista ovako vrlo zapažene rezultate iz svih predmeta. Od prvog do osmog razreda naši đaci su ovako uzeli prosto učešća u svim mogućnostima, odnosno u svim takmičenjima koji su im predloženi i mogu samo neke da pomenem, prosto bojim se da ću neke zaboraviti, izvinit će i nastavnici i đaci. Zaista imamo fantastičan uspeh na takmičenju iz fizike, gde imamo učenika koji je izborio učešće na državnom takmičenju sa osnovnim prvim mestom na takmičenju u Beogradu i prosto je pokazao zaista ogroman i nivo znanja i sposobnosti. Zatim imamo velike uspehe u oblasti srpskog jezika, gde su naši učenici petog razreda osvojili prva mesta i na opštini i na gradu, tako da imamo velikog uspeha i na takmičenjima iz istorije, iz recimo geografije. Prosto to su deca zaista
zaista su fantastični i velika čast raditi sa njima. Jeste. Kada se radi o vašoj zaista i kapacitivnoj deci, oni su i maštoviti i kreativni, vi im pomažete u inovaciji, dakle pratite sve što se dešava što se tiče reformi od našeg obrazovanja. Ja ne bih više da vam kradem vreme, ali bih zato želela da vama i celom kolektivu poželim sve najlepše povodom obeležavanja Dana škole. Hvala vam.